Reci nam šta je beatbox? Beatbox je zapravo vokalna perkusija koja se može koristiti kao zamena za recimo bubnjeve ili za ostale instrumente, ali konkretno najvišu zamenu za bubnjeve. Jedan od glavnih zvuka u beatboxu je kick, snare i hi-hat. Postoji lip roll, postoje zamena za bubnjeve, ili recimo throat bass, ili tongue bass. Beatbox su slova izgovarana u pravom trenutku, recimo ptk, tktk, pk. Pod pritiskom kad izađe. Zamena za p nije pp, nego p. Ostaje samo kick. Ptk, tktk, pk. Ptk, tktk, pk. Ptk, tktk, pk. To je to, to je to. Da li je beatbox naporan? Da li ti treba određena energija dok ti beatboxaš? Pa da. Čak i ja, nakon 11 godina bavljenja, ono, desi se ponekad malo i čak i ostane bez daha, gde žile jednostavno iskoči da više nemam energije da izbacim to. Ali vremenom sam provalio da mogu da koristim vazduh, da napravim zvuk, a ujedno i da uzem vazduh. Tipa, ja tad uzimam vazduh. Sad recimo mogu 20 minuta da krenem i non stop bez ikakvog stajanja, da non stop beatboxujem, tako da jeste naporno, ali normalno, vežbom se, sve postiže, ljubav sve to gura i tu nema problema. Ja sebe izrazim najbolje kroz beatbox. Tu mogu da pokažem ko sam i šta sam. Dok sam na početku recimo radio taj beatbox kao ajde da naučim da ja budem nešto kao važan, nešto. Ne, dok sam mislio tako, ništa to nije, nisam napredovao, ništa se to nešto konkretno nije dešavalo. Međutim, kad sam shvatio da ljubav sve na ovom svetu gura i kad sam ubacio ljubav u taj beatbox, to je sve jednostavno počelo da napreduje baš onako da ide nekim uzlaznim stepenicama i ono, stvarno, sad sam, iskreno, ostvario sam svoje snove. Moj glavni cilj je bio da ja budem toliko bitan, da ja držim mikrofon, da me slušaju 2-3 čoveka, da jednostavno budem važan, da držim mikrofon uopšte. A sad, recimo, nastupam ispred 3000 ljudi, ono, potpuno opušten, bez ikakve treme, ono, pun samopouzdanja, tako da vremenom, ali ljubav, gurao, sve to i trenirao. Work hard. 7 do 10 sati dnevno, svaki dan, all day. Da provamo? Da. Možemo zajedno. Super. Jo.